Posle četvorogodišnjih studija glume na Prištinskom univerzitetu koje je završila u roku, Danica Stanković odigrala je diplomsku predstavu Čudo u Šarganu. Diplomirala je sa ocenom 10 u Domu kulture u Studentskom gradu u Beogradu. Kako ja imam tremu kad nešto ne spremim dobro. I kad nisam sigurna u sebe, onda imam tremu i onda mi se ne izlazi uopšte. Ali to je retko bilo za sada, uglavnom, pošto je ispit, dajemo sve od sebe, a ovog puta stvarno sam bila zadovoljna. Inače, ja sam konobarica koja je iz Kremana, kod Užica, i ona je došla u Beograd i ona želi da se uda. Da se uda i to je to. Samo da se uda, da se skući. Eto, ona mašta kako hoće da ima tranzistor, vrlo je skromna. Zapravo, to je svaka današnja devojka. Možda ja sad ne želim tranzistor, ali laptop ili slično, DVD, nešto. U kulturnom centru Akvarijus u Kosovskoj Mitrovici Danica je sa koleginicama izvela performans pod nazivom Impuls. Performans on ženom uzvari. Koliko žena skriva svoje potrebe i tu neku seksualnost samo zato što je žena i onda, a muškarac može. E sad, mi ne možemo, čuti žena si, ne možeš, ne smeš, u stvari možemo i smemo. Danas je 21. vek i može se sve. I eto, ja sam glumila 8 različitih likova. Ovdje sam monahinja na ovoj prethodnoj slici. Glumim pevačicu, monahinju, učiteljicu i tako 8 raznih likova. Prepreka sa kojom se susrela na početku studija brzo je prevaziđena. Reč je o akcentima. I valjda zato što sam krenula od nule, meni je bilo lakše. Nisam imala nikakvo predznanje. U akcentima ništa nisam znala, dugosilazni, kratkosilazni, šta je to? Ja kad sam prvi čas dikcije, ja kažem ja sam Danica, a profesorka kaže nisi ti Danica. Rekao kako se onda zovem? Kaže Danica. Rekao meni to isto. I malo po malo, eto, savladala sam. Akcenti. Danica planira da završi i master studije. Želje joj je da bude stalni član Narodnog pozorišta Pirot.